4.15. Kaf se pije na brzinu i pracara. Idemo u Španiju, idemo u Španiju. Neki čudan. Neki. Wow, on nije espresso od turske kafe. Nije turske, od turske. Ubijem, diže iz mrtvi. Ali to mi je potrebno. Let je bio dobar, malo turbulentan, ono, tačno 3 sata smo proveli u avionu, malo dremali, malo ovaj, gledali kroz prozor. Prvi utisak onoga što sad trenutno vidim jeste da je prilično bučno i ovaj, prilično je haotično, znači saobraćaj je katastrofalan. Bar u tom delu grada koji je, ovaj, u kojem se nalazi smeštaj. Ovaj, sad se pije kafica i onda se pravi bordeni plan kako ćemo stignuti do plaže. Imamo dve opcije, ili da se klackamo busom 40 minuta do plaže ili da prošetamo 40 minuta do plaže. Vidjet ćemo. Danas kontam da ćemo voziti se u busu, a ovaj, sutra ćemo malo prošetiti da imamo kakav grad. Tako da, za sada, to je to. Posle kafe idemo se izvrnemo, malo da odmorimo i onda pravac plaža. Ok, društvo, evo ga napokon. Znači, jutro su 4 smo krenuli, ustali u stvari, u 4:30 smo krenuli. Ovaj, da bi ovdje završili koliko je bilo sati, u 10:05 smo sleteli dok smo našli bus, dok smo našli smeštaj, bilo je 12, tako nešto. Onda, ovaj, dok smo pre uzeli smeštaj, morali smo odmah da izađemo naprijed, pošto oni tek čiste smeštaj od 12 do pola 2. Onda smo išli u kupovinu, vratili se nazad, jeli nešto. Onda je David malo odmarao, koji je ovdje, evo ga sedi, kaže zdravo. I onda na kraju, ovaj, jedva sam ga probudio i sad smo završili na Playa de la Malagueta. Centralna plaža Malage. Voda je prilično mokra, slana i prvi utisak, ledena. Mokra je voda i slana. I onako, morastasta. Miriše na more i lepa je i prosto je inspirativna, znači fenomenalno, ne mogu da vam opišem kakav osjećaj, ono. Smrzao sam se, ali mi je bilo divno, divno. Tako da, ono, nažalost ima jako veliki talasa, voda je prilično duboka odmah, tako da mislim da od GoPro ronjenja ovdje neće biti ništa. Ove, ali vidjet ćemo sutra kako će biti, dobio sam neke insider ove, informacije da je s desne i s leve strane plaže mnogo bolje, pa ćemo sutra ići u Izvidnicu. Tako da to je za prvi današnji dan, ja mali vlogić, a za sutra ćemo da vidimo dalje.